nalazimo se ispred sportskog centra Pinki. Sa nama je Marko Radakavić. Marko, ti si došao na Megdan da podržiš svoje klubske drugare i brata Milana. Prvo kaži mi kako je spreman Milan, a posle toga kako su spremni tvoji klubski drugari. Ćao ljudi, prvo da pozdravim vas i sve pratioce Trijangla TV-a. Ovo radite jednu odličnu stvar za naš regionalni MMA i samo tako nastavite. Što se Milana tiče, kamp je prošao odlično, kamp je trajao punih 8 ili 10 nedelja. Od početka smo krenuli zajedno jer sam i ja trebao da nastupim na Megdanu. Nažalost, nekih meseci i po dva pre samog Megdana mi je otkazan meč. Nebitno iz kojih razloga, šta je, ne zalazim. Taj momak je jako korektan, ja to poštujem. I svaka mu čast. Nisu uspeli da mi nađu adekvatnu zamenu. Tako da sam ja otpao, ostao je Milan, isterali smo te pripreme od početka do kraja, što se kaže, baš pošteno, pošto je već počelo su vrućine, počelo je malo teško vreme za trening, ali bio je kompletan tim uz njega, tako da smo onako poprilično dobro radili. Radaković će imati predstavnika. Da, ipak će Radaković imati predstavnika na Megdanu 5. Spreman je, šta očekujem, pa ja se nadam pobedi. Ne mogu da pocenim ovog momka, jer je taj momak stvarno kvalitetan. Kvalitetan borac i pre svega kvalitetan momak. Yes. Ja znam ih obojica od amaterskih još takmičenja. Oni su imali par mečeva, stvarno je dobar momak i oni se već poznaju poprilično. Tako da očekujemo težak meč, ali naravno nadamo se da ću dići u naš sport. Kako spremni tvoji sparing partneri? Odlično, od Vasa očekujem normalno neki KO, neki čekić u prvoj rundi. a od Lazića očekujem također pobedu. Isto je spreman je onako. On ima dugu pauzu, ali Adi se predao i pripremao onako poprilično. Tako da opet kažem, ne očekuje ga sigurno lak posao, ali nadamo se da će se završiti u naš školi. Da li ti krivo sad kad dođeš, kad vidiš ovde puno oko dvorane, ti ne nastupaš, a trebao si da nastupaš? Pa da li bi uleteo sad? Malo žalostno, pa uleteo bi, ali niko neće da me sačeka. Tako da mogu da ulećem do sutra. U suštini, šta da ti kažem. Ja sam odradio pun kamp u nadi da će iskrsnuti neki meč, neka zamena, ali ipak nije, tako da sada radim nazad, nema. U suštini taj kamp donosi neko iskustvo, tako da ništa nije džabe u životu, tako da ko zna zašto je ovo sve dobro. Da. Kakvi su planovi za nastavak karijere? Šta možemo da očekujemo od tebe? Planovi su sad, idem na more. Znao sam, zato sam te pitao. Da, idem na more i onda kad se vratim za nekih 15 dana, nazad u džim. Tamo si doveo liniju do savršenstva i sad ideš na more. Ne, pazit ću na moru. Vraćamo se pun gas u džim i septembra, oktobra se nadam nekim novim izazovima. Već smo u pregovorima s nekim organizacijama van države, kako u državi, tako i van države, pa ćemo vidjeti šta će biti pametno. Daj Bože. Mave, hvala ti puno, vidimo se kasnije i želimo sreće svima. Hvala puno. Pozdrav, osim.